Dobrodošli u prvu epizodu recenzija serija. Otpočet ćemo sa jednom klasičnom serijom Južni vetar. Južni vetar je nenormalno dobra serija, zato što stvarno opisuje šta se zapravo dešava da ljudi ne znaju i stvarno kad počne da se razmišlja o tome postane jako nenormalno. Postoje neki delovi koji su nerealni, na primjer tuče nisu uvek baš kako bi se očekivalo se dese. Međutim, svo to spletkarenje, veze, to je sve skroz kako zapravo može se dešava. Tako da, serija je mnogo dobra. Mislim da se Srbija jako ponosi Južnim vetrom. Za sada su samo izašli Južni vetar 1 i 2. Koliko sam čuo, radi se nadalje da se napravi film. Tako da to jedva čekam. Ko ne zna, ko nije gledao, serija, to jest film, pošto ima i film i serija, za prvi deo, počinje grupom koja krade dobra kola i preprodaje ih. Tu imaju Maraša koji je glavni lik, tu je car koji je kao vođa i tu je Baća koji je pomoć. Bugari su poslali kokain u Srbiju i poslali su nekog lika koji nije baš toliko mario, više ga je zanimalo da se kurva po gradu i to sve, nego da odradi svoj posao. Maraš kad je video tako dobar auto, on ga je drpio, nije znao da je unutra kokain i tu počinje cela priča. Tu se međusobno oni jure, tepaju i Maraš ostaje sam protiv svih i ne bih volio da vam spojlujem sve ostalo. U drugom delu serije car preuzima posao sa kokainom i tu se tek razvijaju puno spletke. U Beogradu se sve dešava, 3 strane, Bugari, Srbi i Crnogorci, svi se mešaju, svi bi htjeli da preuzmu tržište, da se rašire dalje. Tu se pojavljuje lik koji je zapravo iza svega toga, koji sve kontroliše i Maraš stupa u kontakt sa njime. Šta se desilo, morat ćete pogledati seriju zašto je nenormalna, stvarno ima dosta zanimljivih delova i sve. Jedva čekam da izađe novi film ili serija, šta god da bude izašlo. Na kraju posljednje epizode svake serije uvek stave, kažemo, teaser da mogu da nastave taj serijal. Tako da stvarno je mnogo zanimljivo, ko nije pogledao, definitivno neka pogleda i to je to. Vidimo se u narednoj recenziji.